Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Silvija Slamnik. Ovo je emisija Usijanje. Moj večerašnji gost kaže da je u politici ledolomac, jer od početka govori istinu kada je reč o kosovskom problemu. Ne zavarava, kaže, ni sebe, ni javnost i zbog toga je davno zaradio titulu izdajnika. Možda i prvi. I tog 17. februara 2008. godine, kada je jednostrano proglašena nezavisnost Kosova, bio je aktivan u politici. Učestvovao je i na vanrednoj sednici Skupštine Srbije koja je održana dan nakon jednostranog proglašenja. I tada je kao narodni poslanik rekao: Kosovo je nesrećna istina za Srbiju, ali je istina i da neće sipati so na ranu onima koje to podjednako boli. Danas kaže da su kukavičko jaje izdaje podvalili Aleksandru Vučiću, a da se zaboravlja koliko je davno, kako kaže, Kosovo već izgubljeno. Iako je dugo bez državne funkcije, tvrdi da osjeća odgovornost i da razmišlja kako da pomogne zemlji u delikatnom i teškom političkom trenutku, mada navodi da su nam istanjeni potencijali, a da je još tanji led na kojem stojimo. Otkriva i da je prilagodio svoje obaveze da bi gledao posebnu sednicu Narodne skupštine, ali i da mu nije žao što više nije deo nje. Gost Usijanja je Čedomir Jovanović, lider LDP-a. Poštovanje, dobroveče. Dobroveče. Gospodine Jovanoviću, šta mislite o sebi dok ja čitam ovu pripremljenu najavu o vama? Pa, gledam to sa distance. Ne znam što da kažem. Ja sam očekivao sve ovo što sada živim i na nekom ličnom planu i mislim da nisam pogrešio kada sam razmišljajući o Srbiji nju video baš ovako kakve je danas. Nisam srećen zbog toga. Ne mislim tu na sebe, mislim na sve nas. Žao mi je što je to tako. Uveren sam da smo neke odluke i mogli i morali da donesemo ranije, kada su u boljim okolnostima i jači za sve one ljude koje smo umeđu vremenu izgubili i jači za sve ono što smo mogli da izbegnemo, a što nas je umeđu vremenu učinilo slabim. Tačno je, led je pod nama samo tanji, a potencijala je tako malo i između ostalog to je pokazala i ta sednica parlamenta koju sam ja, ne mogu da kažem da sam je želeo, ali kada sam video da je zakazan, ja sam zaista sve svoje obaveze pomerio i odlučio da gledam Skupštinu. Je li to bilo bačeno vreme ili ste, gledajući Skupštinu, uspeli da iskristališete još nešto? Nije bilo bačeno vreme, ali je unelo neku vrstu nemira u mene. Ja sam... Da, ja danas drugačije gledam na sve oko sebe. Nisam razmišljao o sebi kao čovjeku koji nešto mora sada konkretno tu da radi, ali posle te sednice prihvatio sam poziv redakcije Euronewsa iz Tirane, pa onda BBC-a, dao dva intervjua zbog kojih me sada zovu ljudi iz Prištine, zovu iz Albanije. Šta vam kažu kada zovu iz Prištine i iz Albanije? Kažu pomozi. Kazali si svestan da ti jedini to govoriš. Kada kažu pomozi, šta tačno misle? Gde vas vide u toj pomoći? Kome da pomogu? Njih je najviše jednima i drugima. Na njih je najveći utisak ostavio moj stav da pre svega mi jedni sa drugima moramo da razgovaramo. Da mi ovde živimo, da smo upućeni jedni na druge, i da od nas zavisi više nego od bilo koga drugog. Da li ćemo taj život provesti u rovovima dok na nogama stojimo, a onda u te rovove uvući svoju decu, ili ćemo ipak biti generacija, a mi jesmo ta generacija, uvijek sam o nama tako govorio godinama, 30 godina sam u politici, uvijek sam nas opisivao kao generaciju koja ima tu misiju, da tu sreću ili nesreću, da bude generacija koja će odlučiti sudbinu ovog naroda, ove zemlje, ljudi koji ovde žive. I to je zaista danas tako i zbog toga mi se ne dopada ta atmosfera, te pseudo, te lažne izdaje, tog lažnog patriotizma, tog čelenđovanja, skakanja, hvatanja za vratove.
To je toliko... Mislite na sve ono što smo videli prvog dana sedmice? Da, to je toliko pogrešno i to zapravo govori o jednoj velikoj nemoći, o frustraciji. I vidim da su i drugi to tako razumeli. Gledao sam jutros Žarka Koraća u jutarnjem programu druge televizije, koji je rekao da je čuo dve ili tri rečenice koje su imale smisla komentarišući, a one koji su bili dužni da daju neku alternativu ovom trenutku. Kada ste rekli da su vas iz Prištine i da su vas Albanci molili da pomognete, da li možete sada nekako pragmatičnije da kažete na koji način biste to mogli da pomognete? Kažete da razgovaramo, ali postoji neki primenjivi konkretan uslov i način? Ja ne volim da uređujem medije, ali vam predlažem, nađite negde dokumentarni film koji je dobio Oscara pre, ja mislim da sad već ima možda 10-15 godina. Zove se The Fog of War, Magla rata. To je dokumentarni film o McNamari, američkom ministru odbrane iz vremena Vijetnamskog rata, jednom od najznačajnijih direktora Svetske banke, čovjeku koji je bio prvi direktor Forda, a da nije iz porodice Ford. Inače, fantastičan matematičar i statističar u koga su pozvali u Evropski štab američke vojske, kada su shvatili da nemaju zadovoljavajuće rezultate nakon talasa bombardovanja kojima je bila izložena Nemačka i nemački položaj u Drugom svetskom ratu u Evropi. Onda je on došao, on je tvorac tepih bombardovanja. On je isplanirao akciju u kojoj je spržen Tokio kada su, pošto je video kako duva vetar i kojom jačinom, kada je sugerisao da se baci naplom, onda štapići ugljenika koji su spalili Tokio jer je bio napravljen od bambusa, a on je sugerisao da se baci atomska bomba jer je napravio statističku analizu i utvrdio da će poginuti najmanje 10 miliona američkih vojnika ukoliko žele da osvoje Japana, da će japanske žrtve biti neverovatne i da će se meriti sa žrtvama koje su imali osvajajući prethodno ostrva na kojima bukvalno nijedan japanski vojnik nije ostao živ. A on je rekao, i zbog toga vam sve to pričam, gledajući šta se dešava u Vijetnamu, a tada je bio ministar odbrane, on je rekao da su rat izgubili onog trenutka kada su počeli da gledaju svet jednim okom. I da su izgubili onog trenutka kada nisu posmatrali stvarnost iz pozicije iz koje to radi u Vijetnam. Vijetnam nije imao šta da izgubi, a Amerika to nije razumela, onda je na kraju izgubila rat. Mi danas ne smemo da posmatramo kosovski problem i našu stvarnost jednim okom. Gledao sam tu raspravu, niko nije pomenuo kosovske Albance. Na Kosovu živi oko 2 miliona ljudi, makar u onom formalnom smislu. Ko zna gde su rasuti, kao i mi u ostalom. Ja dosta vremena provodim u Beču, tamo imamo isto ime. I Albanci, i Srbi, i Makedonci, i Bošnjaci, i Romi. Sve nas zovu Ćuš. To je od ono Kuš. Eto, to nam je kolokvijalno ime. Morali smo da odemo u Beč da bi svi stali u ta tri slova. 1.800.000 Albanaca živi na Kosovu. I kada o Kosovu govorimo, moramo tu činjenicu razumeti. Moramo razumeti istinu koja očigleda da su i oni pod velikim pritiskom. Ne samo mi, nego i oni. I od njih se traži nešto što je za njih neprihvatljivo i što je s druge strane crvene linije kao što se traži i od nas. Znate šta, kakav na kraju bude epilog kada dva naroda posrnu pod tako velikim teretom zbog toga što su lično bili nemoćni da ga nose. Onda bude mnogo gore nego što je sada. Pa dolazeći kod vas u studio, gledao sam ove vesti oko 12 sati, pa izvešte o tom dečaku iz Vitine koji izbode nože. Pa svakog dana se dole desi neko zlo. To zlo ima svoje uzroke. Izvinite, vi kao političar svakako razumem da govorite na taj način. I vrlo je bilo zanimljivo slušati tu metaforu. I sasvim je jasno šta ste hteli da kažete. Ali ja kao novinar ipak želim da insistiram na pitanjima i ja da tražim da odgovore koji bi bili konkretni. Da treba da sednu, šta je to konkretno? Ja mislim da treba da sednu nekako da nađu način da sedne da razgovaraju Vučić i Kurti pre nego što Kurti i Amerikanci... Gde? To vidite u Briselu, dakle? Ne. Ili? Ne. Gde? Ne, ne, ne. Ja ne mislim da treba da sednu da razgovaraju. Poznajem i jednog i drugog.
i jednog i drugog poznajem. I dobre i loše strane politike, svesan sam i dobrih i loših strana politike koju vode. I ono što, ono što mi je posebno važno, znam i kada tu politiku vode da to nije njihov lični izbor, nego neka to tako mora u politici. Ja mislim da oni moraju da se da razgovaraju bez posrednika. Za da li mene... mislite da tako nešto ti koji su sada posrednici da bi tako nešto dozvolili i da li vidite taj pregovarački potencijal kod Kurtija i kod predsednika Aleksandra Vučića? Da pristanu na to? Ja mislim da da. Ja mislim da bi... ne da mislim, siguran sam. Ne samo... Ja sam siguran da... da bi svi oni ljudi koji su onako izgledali nesrećeni u Skupštini pre dana, da bi lično svako od njih bio spreman mnogo toga da učini. Samo znaš šta je tu problem? A šta da radimo? Šta da radimo? Da sad ne govorim, svašta se dešava trenutno u Vašingtonu. Vidim da se Dačić vratio. Tamo, je, tamo ima i Albanaca sa Kosova. Neki od njih su dole pozvali pod formu tog molitvenog doručka, zapravo je to bila prilika da sa njima razgovaraju i u njima traže alternativu za Kurtija, koga će skloniti kao što su ga sklonili, kao što ga sklonio Grenell 2019. godine. Kada ga je nasletio Abdullah Hoti. Jeste, da. Ali sa Albinom Kurtijom ne možete na takav način da vodite politiku. On nije čovek koji... koji je strastao sa tom stolicom. On će to prihvatiti. Borit će se za svoje ideje. Ali šta ćete da radite sa tim društvom sutra? To će se vratiti kao bumerang. Kao što nam se sve vraća. Sve nam se... Sve, i svaki put, evo, prošlo je gotovo 25 godina od Rambujea. I mi smo opet u živom blatu. Opet. Opet nam je teško, opet odbijamo, opet govorimo nećemo prihvatiti... Ali nije baš tako da govorimo nećemo prihvatiti. Sasvim suprotno, u poslednjoj poseti te diplomatske petorke čuli smo od državnog vrha, od predsednika, da je rekao da može da se razgovara i da možemo da prihvatimo kada se nađe određeno rešenje. Možete razgovarati sa Miloševićem i sa Milutinovićem. Ali da ja sad da govorim Vučićevo ime. Meni nije bilo potrebno ono što je on uradio u Skupštini. Između ostalo, ko pogleda taj intervju Euronewsu, videće da sam ja dan pre nego što je on izgovorio Skupštini, rekao, onaj ko očekuje od Vučića da će potpisati sporazum u kojem stoji da će Kosovo dobiti stolicu jednim nacijama i da će pristati Kosovo, taj se vara. I ne samo od Vučića. Ja ne znam ni za jednog ozbiljnog i odgovornog političara u Srbiji koji bi tako nešto uradio. Jer to ne zavisi od volje pojedinaca. Mi kao društvo prvo moramo o nečemu da razgovaramo. Što je sada naša generacija? U poziciji naše generacije, naših roditelja od pre 25 godina. Zato što nismo postavili jedno, nismo odgovorili na jedno, na fundamentalno pitanje. Zašto, šta se desilo na Kosovu? Šta smo to, gde je greška? Naša greška. Naša greška. Pa mi ne možemo da ignorišemo ono što je očigledno. Na Kosovu žive 2 miliona ljudi. 200.000 Srba i 100.000 Albanaca. Prema kojima se srpska država tokom 20. veka odnosila na takav način da je danas nezamislivo ponuditi plan koji podrazumeva da tih 100.000 Albanaca opet postanu građani Srbije. To je nezamislivo i za njih i za nas. Šta ćemo da radimo sa tim? Ja znam da ne postoji ni jedna zemlja na svetu, otkad je ovog sveta, koja je pristala na ono što se od nas traži. Ja znam da nije isto povući se sa periferije neke teritorije, dati komad Preševa gde Srba nikada nije bilo i gde ni danas ljudi nema i reći da Kosovo više nije Srbija, a Kosovo jeste u nekom istorijskom kontekstu i temelj ovog društva. Zato što druge temelje nismo ni stvarali. Ako nam je tako važno bilo
Onda smo mnogo pogrešili kada smo se odlučili za politiku koja nas je na Kosovu konfrontirala sa kosovskim Albancima bez kojih to Kosovo ne može da bude deo Srbije. I danas ja ne želim da pričam o našem ili o njihovom Kosovu. Ja želim da pričam o Kosovu kao problemu koji će uništiti i njih i nas ukoliko ne uradimo ono što moramo da uradimo. Dobro, da li kao vidite... Kao što sam bio svestan šta sve moram da uradim da bi preživeo dok sam se gušio na infektivnoj klinici. Da ne odemo od teme, pa neću da kažem da to nije važno što ste posledne pomenuli, ali samo da ne odemo od teme. Mi u životu donosimo teške odluke. Da li vidite u francusko-nemačkom planu, sada već platformi zvaničnoj Evropske unije za pregovore između Beograda i Prištine, da li vidite u toj skici šansu i rešenje i tu vašu viziju za pomirenje? Ma sve, da vam kažem što, svi planovi koji su pisani i koji su ovde predstavljeni nama u Beogradu i njima dole u Prištini, svi ti planovi imaju... zapravo njihov fundamentalni problem je što su oni u velikoj meri naknadna pamet onih koji ih pišu kako bi se sanirala šteta koja je međuvremenu stvorena, za koju nisu oni presudno odgovorni. Mislim ja da je Zapad odgovoran za haos na Kosovu. Ali toliko je toga pogrešnog urađeno. Ja znam, ovo je francusko-nemački predlog Evropske unije za koga stoji Amerika, je direktna posljedica situacije u kojoj se našla Evropa, našao Zapad nakon februara i početka rata Ukrajine i Rusije. Pa znate šta? Evropa danas posreće po 10 miliona izbjeglica iz Rusije. Je li vi vidite šansu u tom planu? To sam vas pitala. Ja vidim, jedinu šansu koju vidim u tom planu je... činjenica da je on konkretan u tom smislu neke hitnosti, urgentnosti. To je ono što je meni važno. Činjenica da se oni ipak da se danas time bave mnogo ozbiljnije i više nego pre 3 ili 4 godine. Ono što je meni ključni problem tog plana je zapravo činjenica da on ignoriše nešto što ne sme da ignoriše. I o tome mi treba da razgovaramo s kosovskim Albancima. Šta ćemo, Silvija, da radimo dan nakon tog plana? Ja vrlo dobro znam šta će raditi moje društvo. Prvog dana će reći ne, kao što bi to reklo i svako društvo. Pa šta, neka povuku svoje investitore, pa neće oni otići, pa nema problema, neka nam uvedu vize. A onda ćemo ješćemo korenje ako treba, ali se saginjati nećemo. A onda ćemo na kraju, kad počnemo da posrćemo pod teretom takvog života, uraditi ono što smo uradili 99. godine. Posle 3 meseca bombardovanja, kada su se otopili zamrzivači, kada više nije bilo finskih maratona po televiziji, kada više nismo mogli da igramo po trgovima i mostovima, kad su počeli da stižu računi za tu politiku i te naše slabosti, digli 3 prsta i otišli sa Kosova i proglasili to svojom pobedom. Mi ne smemo to ponovo da uradimo. Mi moramo događajima da krenemo u susret. I ključni problem ovog plana je zapravo u činjenici u kojoj ja vidim i šansu za zajedničko delovanje Beograda i Prištine. Morate da nam otvorite horizont koji će biti jasan dan nakon našeg dogovora. Šta ćemo da radimo jedni i drugi? Jer najveći moj nesporazum sa ljudima sa Zapada, to je ono oko čega lomimo ruku godinama unazad. Ja izdajnik. Na njima je mnogo lakše da razgovaraju sa nekim ko ima hipoteku, ko vuče hipoteku. Ali ja te hipoteke nemam. Ja bih pobedio na izborima i na Kosovu, i u Hrvatskoj, i u Bosni, u Makedoniji. Ali u Srbiji ne biste? Pa ne znam, da vam kažem nešto. Vidjet ćemo. U Srbiji se ne bavim aktivnom politikom. Ali ovde je toliko laži, ovde se na takav način razmišlja u politici. Ali meni ne možete da kažete da sam nacoš i da sam ekstremista, kao da kažem, ne možete srpskom društvu da polomite kičmu. Nemojte da nam lomite kičmu. Nisam tema ja. Danas je Srbija u tom smislu mnogo ekstremnija i radikalnija nego što je bila tokom 90. godina. Mi smo kao tinejdžeri otešli u rat 91. Bez ikakve mržnje.
Mi smo otišli u vojsku i zateko nas je rat. Pitajte danas, pogledajte danas šta se peva po stadionima. Pogledajte kako ljudi razmišljaju. Pogledajte šta, kakve emocije postoji kada govorimo o Zapadu. Kada govorimo o Evropi. To je otvorena mržnja. Pa da, Putin ima veću podršku u Beogradu nego u Moskvi. To su činjenice. I moramo da otvorimo perspektivu ovoj zemlji, a ne da donesemo odluku koja će trajno uništiti naše društvo, napraviti od Srbije Černobil u kojem će naša deca biti mutanti sa samo jednom idejom u glavi. Da se vrate na Kosovo i da najure Amerikance. E pa ja vas pitam baš to, šta biste uradili? Svih ovih dana pričamo da ni u Skupštini nismo čuli konkretne odgovore. Tražio bi, jasne, prvo ne bi dozvolio da se priča završi samo na Kosovu, jer je čitav prostor razoren. Razoren i za to je u velikoj meri odgovoran taj Zapad. Za Makedoniju bez Zajeva je odgovoran Zapad. Njega su prevarili. Napravio istorijski dogovor sa Ciprasom, pospisao prespanski sporazum, izmenio ime Makedonije, deblokirao proces evropskih integracija, uveo Makedoniju u NATO, a onda su ga prevarili, slagali. Rekli su nije vreme za početak pregovora. Pa prvi put, pa drugi put, pa je na kraju podneo ostavku i otišao. Pogledajte Crnu Goru na što liči. Oni su direktno bili nezainteresovani za ono što se u Crnoj Gori dešavalo 2020. godine i svoju šansu tražili u slovu Đukanovića. Pa ne možete vi da rušite jednu politiku, a da nemate odgovor na pitanje šta će biti sutra posle toga. Na što danas liči Crna Gora? Pa sad se više ne hvataju za vratove Srbi i Crnogorci. A šta će nego biti se hvataju sada sutra demokrate i demokratski front, pa unutar demokratskog fronta. Pa pogledajte koliko iz tog bloka, da kažem, anti-đukanovićanskih partija, koliko je izašlo predsjednih kandidata. Pa Bosna, pa Amerikanci sa dva izaslanika u Bosni, sa Palmerom koji traži jedno i sa Escobarom koji traži drugo. Pa Schmidt koji u noći izbora praktično izbore poništi i gurne Bosnu u ruke HDZ-a, u ruke Čovića i u ruke Dodika. I proizvede frustraciju kod 2 miliona građana federacije koji maštaju o evropskoj Bosni, o građanskoj Bosni, o nekoj drugačijoj. I mi imamo čitav prostor razoren. I zato kažem, izvinite, u redu, ovaj sporazum može. Šta je sutra? Ali to ne znači samo dajte pare. Ne tako jadno. Kosovo se ne prodaje. I mi nemamo šta da Kosovu da prodamo. Mi možemo samo da prodamo šansu, svoju šansu da sutra budemo normalni. Dajte nam mogućnost da se integrišemo, da više sarađujemo. Dajte da razgovaramo o načinu na koji možemo da učinimo realnim našu evropsku budućnost. Na ovakav način, kroz poglavlja, klastere, pa i meni se to smučilo. Ja nisam izgubio veru u evropsku ideju, ali mi se smučila ta količina licemerja, tuposti i odsustva bilo kakve vizije. Bilo kakve vizije. Zato imamo rat u Ukrajini. Ne zato što je Putin izgubio razum. Ne samo zato. Nego zato što on je na drugoj strani. Ne mislim u Kijevu. Nego na zapadu u Evropi. Nije bilo nikoga ko bi stavio prst na čelo i pogledao u sutra. Pogledao u sutra. Šta ćemo mi da radimo? Šta ćemo da radimo kad se probodimo u zemlji koja je bila toliko ponižena da je priznala, gubitak Kosova, a onda zauzvrat počela da živi u svojim epovima, kao što smo živjeli po Turcima u svojim epovima. Dobro. Da li vi u ovom predlogu vidite nešto što je dobro, korisno? Jel vidite tu perspektivu da se Srbiji ubrza put ka Evropskoj uniji? Pominju se čak i rokovi do 2030. Neko pominje i 2028. Uošte treba li verovati u to? Naravno da se govori i o investicijama. Šta vidite dobro? I znate li ono da kažu da je opasno reći ne? Znate kad Perhan kaže kod Kusturice u filmu, otkad sam sebe uhvatio u laži, ne verujem nikome. Nemam pravo da verujem. Ne možete da vodite zemlju, pa sad kažem, majke ti. A ko zna šta će biti sutra sa tom Evropom? Ja hoću Evropu ovde. Ovde hoću Evropu. Evropa je napravljena na jednoj spoznaji koja se stalno nekako gura u stranu.
Izvinite, dva svetska rata. Evropa je proizvela dva svetska rata. Desetine miliona života je uništeno u dva svetska rata koje su započeta u Evropi. Prvi svetski rat zbog nemoći Evrope da se menja. Drugi svetski rat zbog nemoći da prvi svetski rat završi političkim dogovorima koji bi otvorili neke nove perspektive. Evropa je napravljena na istini da se mora čuvati mir. I drugo ili prvo ime i najvažnije ime za Evropsku uniju je mir. Na milionima, na ruševinama sveta je napravljena moderna Evropa. I za mene, ja tu Evropu želim ovde. Treba da uradimo sve što će zauvek staviti tačku na tu strašnu istinu koja svaku generaciju koja živi na ovom prostoru opisuje kao ratnu generaciju. I vi, i ja, i naši roditelji, i roditelji naših roditelja, eto samo naša deca, ona rođena posle 2000-te, mogu za sebe da kažu da su rođeni u miru i da za sad u miru žive. Ja mislim da je naša obaveza. A što im se ne garantuje, nažalost. Pa kako? Da. Ali evo, vrlo sam vas pažljivo slušala. I ovo što govorite zaista ima apsolutnog smisla. Međutim, moram da primetim da nema preciznosti, pragmatičnosti, konkretnosti. Ima, ja sam napisao plan. Čak i da ste u Skupštini i to sve izneli, opet bi moglo da se kaže, a gde je konkretan plan i šta biste ponudili kao kontrapredlog? Da vam kaže nešto, mi svoj plan, ja sam taj plan napisao 2004. godine, tada je, mislim da je hakeru bio dole na Kosovu, samo što nije pao sa stolice kada sam ga predstavio, Čeku je bio premijer u Prištini. Bio sam prvi političar koji je davde otišao, išli ljudi iz nevladinih organizacija, ali ja sam bio prvi političar koji dole otišao i rekao nemojte da se na Kosovu ponašate prema Srbima onako kako smo se mi ponašali prema vama. Ja se ne plašim kosovske države, ali pod jednim uslovom. Svaki drugi me plaši. I na njega neću pristati. Pod jednim uslovom se ne plašim. Ali se plašite što Kosovska država treba da bude... Kosovo nazivate kosovskom državom? Kosovo, ne zove kosovskom državom. Uopšte se ne plašim. Ja sam rekao što to za mene znači. Ja sam rekao da kosovska država, da Kosovo treba da bude država Srba i Albanaca. To vrlo jasno bude rečeno. Predložili princip konstitutivnosti i konsenzusa. A kada vidite sve nemire, sve incidente kojih smo svedoci, jel vidite mogućnost da albanski i srpski narod tako i žive? Naravno da vidim. To je direktna posljedica. Haosa koji traje previše dugo. I zato je Vučić u pravu kad kaže neću zamrznuti konflikt. Pa vidite ko sada puca u Jerusalimu ispred sinagogi. Ne pucaju pripadnici Hamasa. Pucaju klinci koji su izašli iz svojih stanova, očajni, oni nemaju nikakav politički background iza sebe. Ali inspirisani. Nikom mi ne pripadaju. Pa oni žive u paklu. Oni žive u paklu i tako reaguju. Tako reaguju. To je ono što se dešava na Kosovu. Dobro. I sa jedne i sa druge strane. Naši ljudi na barikadama, ja kad sam to video, pa to je bilo tužno. Stvarno, znate šta, ne znam kako srce da imate srce, od kamena pa puklo bi. Kada ih vidite onako hladno, one bubnjare, ona burad, cepanice, oni lože vatru, sede kraj te vatre, greju se jadni, izašli iz svojih kuća, više ne znaju očini šta da rade. Mi moramo da im otvorimo perspektivu. Za mene je ključno pitanje, ne može da naš međusobni dogovor da bude kraj priče. Moramo onda dalje zajedno da živimo. Taj plan o kojem vi pitate, on je vrlo konkretan, mogu 10 sati o njemu da vam pričam. Načini finansiranja lokalnih zajednica, načini finansiranja kulture, sporta, obrazovanje, školski programi, šta se dešava ako je Albanac predsednik, Srbin premijer, predsednik Vrhovnog suda, tužilac, lokalni sudovi. Sve smo to pisali i razrađivali. Rekli Srbija svoju ulogu na Kosovu, svoje mesto na Kosovu treba da traži kroz drugačiju ulogu. Mi treba da pomognemo da Kosovo bude što bolja država. Da zauzvrat, da time gradimo svoje pravo da sutra na Kosovu nešto možemo kao država da tražimo za sebe. Da dole čuvamo Srbe. Da čuvamo dole Srbe. Da čuvamo svoju tradiciju, svoje crkve, privatnu imovinu. Da čuvamo poslovne mogućnosti. Pa čekajte, mi morali su takse da nam uvedu da bi shvatili da na Kosovo izvozimo više nego što izvozimo u Rusiju, na primjer. A kada je reč o uslovu da se Srbija neće protiviti za ulazak takozvanog Kosova u međunarodne zajednice,
to jest pre svega na Ujedinjene nacije se misli, odnosno to je, kako ste naveli, najproblematičnija tačka. Kako da se ne protive? U međunarodne organizacije. Pa čekajte, da se pitam. Evo, naknadno da se ispravim. Da vam kažem što, ja vam kažem da sam 2004. godine rekao da ne treba niko da nam lomi kičmu. Da mi prvi treba kažemo, čekajte, mi ćemo da pravimo to Kosovo. Jer je nama najviše do njega stalo. Više nam je stalo, nama je više stalo do Kosova nego nekom hakerupu. Kušneru, sada da ne nabrijam sve koji su dole na Kosovu bili visoki predstavnici. Predsednik Vučić je rekao, verujem da možemo da sprečimo ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Šta vi mislite o tome? Ja mislim da su tu karte podeljene. Ja mislim da su tu karte podeljene. I mislim da oni koji su hteli da priznaju Kosovo, da su ga priznali. Iz nekih svojih razloga i interesa. A od ovih pet država koje nisu htele, a upravo se takozvano Kosovo sada bavi lobiranjem da to i urade? Ali neće ga ni oni nikad priznati. Kako mogu da priznaju? Pa čekajte, ja sam odlazio na Kipar, tamo sam se nalazio sa mojim Mihajlom koji je bio na školovanju, pa nije mogao da dođe u Srbiju. Jedino mesto gde su mogli sretiti bio je Kipar. Pa znaš šta, na Kipru nisu htjeli da mi naplate takse kad čuju da sam iz Srbije. Da Grci priznaju Kosovo. Pa šta će biti onda sa secesijom Kipra? Da, svi imaju problem svoj teritorijom. Kako Rumuni to mogu? Pa ne, Rumuni to ne mogu da uradi. Pa ne mogu da uradi da je Slovačka. Kako Španija to da uradi? Oni iz svojih razloga to ne mogu da uradi. Mogu da zatvore dok kažu, pa evo, podržali smo ovaj plan. U njemu ne piše da su mi dužni da priznamo Kosovo. Kažete da poznajete i Albina Kurtija lično. Poznam ih sve. Dobro, a šta mislite da je sledeći potez Albina Kurtija? Evo, pre svega i za formiranje zajednice srpskih opština. Nema on tu svoj potez, ko što nema Vučić svoj potez. I zato je meni besmisleno i to je, hajde da ne kažeš što je ružno, nije fair. Dobro, u redu, možda, okej, možda sam ja, hajde nemoj kažem nekog drugog vremena, ali, izvinite, pomenuli ste to. Pa znaš što bi ličilo da sam je uvatio pa raskupu su Koštunicu 2008. godine na toj sednici? Znaš što bi to ličilo? Ja sam došao u parlament, policija izvela Jelenu i tad smo imali dvoje dece, Mihajla i Janu, koji su imali po 3, Mihajla imao 4 godine, nepune, a Jana imala godinu i po dana. Izveli su ih iz stana dok su oni pokušavali da nam zapale stan. 7 automobila izgorilo u Takovskoj ulici ispred naše stane. To govorite o 2008. i u februaru. Ja jednu reč o tome nisam hteo da kažem. Bilo mi sramota, pa ne. Ok, neko je stvorio takvu atmosferu, ali nije to bilo vreme da ja sad pričam da na tom nivou mi međusobno sa drugima razgovaramo. Šta hoćete da kažete? Hoću da li pravite paralelu sa odnosom prema predsjednika? Hoću da vam kažem da je jadno. Hoću da vam kažem da je jadno. Da je i kukavički. I da je ružno prema zemlji. Tako lako. Reći je i Vučiću što ne uradiš ovo ili što ne uradiš ono. Kogod da je na tom mestu bio bi u istoj situaciji kao i on, i u ostalom i Kurti je sam u istoj situaciji kao i Vučić. Jel tako? Jel govorio godinama nema ništa o zajednici srpskih opština? Pa na kraju, posle one tuče u našem parlamentu, izašao sa 6 uslova za zajednicu od kojih mi jasno ne možemo da ispunimo, pa onda to znači da zajednice neće biti. Ajde da čujemo kratko šta je tih 6 uslova. Znači, i jedan, i Vučić, i Kurti. Vuku iznuđene poteze. Nemaju oni sada ispred sebe Bog zna kakav izbor. Pod pritiskom vuku iznuđene poteze. Zapad forsira i nešto traži. Meni kaže, ajde sad, nije fair da govorim imena, ali možete pretpostaviti. Oni mi kažu, kako da pristanemo, doveli su me ovde u Vašington da bi me pripremili da srušim Kurtija. Kako da pristanem ja na sporazum ako u tom sporazumu ne piše da će me biti članica Ujedinjenih nacija? Jel možeš ti da uradiš nešto da razgovaraju njih dvojica, da vide nešto, da se dogovore? Kaže, ovo nema smisla. I ko vas to moli? Pući će nam svima kičma. I ko vas to moli? Nema veze, nije mesto da o tome govorim, ali vam, kažem vam o čemu se radi. I to je tako. To je tako. Znači, ono što ja ne mogu kažem da osuđujem, ali zašto kritikujem Vučića? Mada nije isključivo on odgovoran za to. Ali je odgovoran. I najodgovorniji, pošto je najuticajniji u zemlji i ima najviše mogućnosti. Mi ovu zemlju nismo promenili, Silvija. Mi ne prolazimo kao društvo test realnosti. To je tragedija.
Mi hoćemo da... Mi razgovaramo o Kosovu, nema odgovor pitanja što nam se to desilo. Ali dobro, molim vas, sada ćemo čuti šta je Albin Kurti postavio u svojih 6 tačaka kao uslov za formiranje zajednice srpskih opština. Mora biti u skladu sa ustavom i važećim zakonima. Zajednica ne može biti iste nacionalnosti, mora da promeni naziv. Ne može da ima odbor i da služi samo horizontalnoj saradnji opština po zakonu o lokalnoj samoupravi. Prava nacionalnih manjina i odgovarajući mehanizmi zaštite treba da budu zasnovani na principu reciprociteta između dve države. Pre osnivanja zajednice, ilegalne strukture na severu da budu ugašene i svo nelegalno oružje predato. Zajednica je deo konačnog sporazuma i sprovodi se nakon međusobnog priznavanja. Predsednik Srbije povlači pismo upućeno članicama Evropske unije povodom neprihvatanja Republike Kosovo u Evropsku uniju. Iz ovdje ne postoji, možda ima jedan, evo sad ako sadite svih 6. Ali čujte, gospodine Jovanović... Ne postoji ni jedan uslov koji Srbija može da prihvati. Sad sam htjela da kažem da ste vi 2013. godine, kada je 19. aprila potpisan Briselski sporazum, podržali taj Briselski sporazum koji Albina Kurtija i Prištinu obavezuje da formira zajednicu srpskih opština. Ali sam postao izdajnik zbog toga, tako? Dobro, a Vučić je Amfilohije prokleo, pa je Vučić stao u moj red prokletih, ja sam istina, 2001. Zašto bi se uopšte modifikovalo išta u vezi sa zajednicom srpskih opština, ako je ona već vrlo precizno definisana upravo tim Briselskim sporazumom? Imate li uopšte opravdanje za i ovo i za ono što, recimo, fundacija Friedrich Ebert Stiftung predlaže? Pa nije, da kažem, ne opravdanje. Ali meni jasno zašto do ovog dolazi. Pa znate gde je Briselski sporazum? Tamo gde je i Catherine Ashton. Negde u neku istoriju ili Frederica Mogherini. To mi brojimo dane od Briselskog sporazuma i Vučić je onako... Ali nije sasvim tačno. Znate zašto nije sasvim tačno? Tačno je, sve se promenilo. Predstavnici visoke administracije, State Departmenta, visoke administracije Evropske unije, naročito poslednjih nedelja i meseci, vrlo konkretno zahtevaju da se on ne ispoštuje. Znate zašto? Pa zato što sada i oni kalkulišu. Dobro. Geopolitički kontekst, u redu. Dobro, daj, ajde da slomit ćemo ove za zajednicu srpskih opština, a ove ćemo slomiti za Ujedinjene nacije. O tome se radi. Inače, da su oni hteli da primene taj Briselski sporazum, primenili bi ga. I mi toga treba da budemo svesni. Da nismo sami u ovom svetu, da postoji mnogo šira slika i da što pre treba da se dogovorimo, da prestanemo, da štrčimo. Znate šta, ja moram da primetim, i sada za ovo što ste vi rekli, a i ponekada ovde sagovornici u sjanju to kažu, kao da se izjednačava uslov formiranja zajednice srpskih opština i upravo to što se odnosi na francusko-nemački plan za Ujedinjene nacije. Dakle, stariji je Briselski sporazum i ne treba uopšte izjednačavati. Dakle, to prvo treba da se završi, a onda da se priča. To ne može da bude... Ja to ne izjednačavam, apsolutno, ni po značaju. Neuporedivo jedno sa drugim, ali... I ne može nešto što je starije da bude uslov za ovo. Kad vi kažete na principu reciprociteta, pa izvinite, ja ne znam da je neko na Bajrani ili pucao u Preševu na Albance. Ja ne znam da postoji neki problem sa policijskim snagama na jugu Srbije i lokalnom albanskom zajednicu. Neuporediva je situacija i položaj Albanaca u Srbiji sa položajem kosovskih Srba. Iz mnogo razloga. I oni su objektivni. Ništa to subjektivno. Ali ne možete i kažete na principu reciprociteta. Pa šta to znači? Ako mi ćemo vama dati zajednicu na Kosovu i nama dajte zajednicu u Srbiji. Ali Albin manevriše kao što i Vučić ovde manevriše. On sad vidi da ne može da izdrži pod pritiskom i da mora. I onda više nema, ne pada mi na pamet. On kaže može zajednica srpskih opština, ali evo ovako. Pa da opet bude isto, znači da je nema. Ali on kaže, evo ja sam rekao da može, ali sad vidite vi sa Vučićem. Mora po našem ustavu. Pa čekaj, šta razgovaramo? Evo u redu, možete rešiti kosovsko pitanje, ali po našem ustavu. I onda smo sve dalje i dalje dogovorili. Iako vi znate, sam je bio kritičan prema tom ustavu i rekao sam da je on tempirana bomba koja će nas razdeti sutra u mogućnosti i lako je Koštunici da iz neke brnare tamo u kojoj navodno sedi bez struje tihuje i potpisuje peticije Dveri ovde u Beogradu.
Samovojo, izvini, pa uradi nešto. Izvini, uradi nešto. Bio si predsednik ove države, uradi nešto. Idi nađi neko ko će podržati tu tvoju ideju. A mislite da je kadar u ovom trenutku da tako nešto uradi? Pa naravno da nije, kao ni svi oni su to potpisali. Komentarišući francusko-nemački predlog, Boris Tadić je nekadašnji predsednik je rekao, evo sada ću kažem, ono što je ponuđeno Vučiću je manje nego što je on odbio 2011. godine kada je reč o Kosovo i Metohiji. Da li to ukazuje na odgovornost Borisa Tadića? Ja sam sa njim razgovarao i rekao sam to što vi kažete. I da li to predviđa da će svaki sledeći plan ili predlog biti gori od onog što je već bio? Ja sam u Skoplju prošle nedelje i razgovarali smo posle te njegove izjave. Vi i Boris Tadić? Da, okrenuo sam ga telefonom, razgovarali smo. Ja sam rekao, Borise, ali stvarno tako mi imamo takvo ozbiljno. Ja kažem, Borise, ti bolje da se ubiješ posle toga što si rekao, nego da bilo što drugo radiš. A šta vam on kaže? Pa on kaže, ja se ne slažem sa tim planom, Vučić je sam do toga doveo i tako dalje i tako dalje. Ima tu dosta toga što ja mogu da razumem, ali je suština u sledećem. I tad 2011. godine kad je on to uradio. Kad je odbio? Kad je odbio, ja sam rekao, nemoj, Borise, znam da je teško. Ali neće sutra biti lakše. Od 1991. godine, Badenterova komisija, prekid rata za ulazak u Evropsku uniju, kad se dozvali ovde Italijan, kako De Michelis, pa kad je dolazio Van den Broek, pa ne znam, ona trojka evropska, kad je ovde dolazila, pa nudila pare za mir i tako dalje, oni nisu tad razumeli. Da je došlo vreme da Hrvatska dobije svoju državu. Hrvati imaju svoju državu. Da smo mi taj posao završili u nekom drugom veku. I da smo svoju državu unijeli u Jugoslaviju. A Hrvati su u Jugoslaviju ušli kao u vagon koji treba da ih doveze sutra do cilja na koji smo mi stigli pre njih. I Hrvati, i Slovenci, 2006. godine Crnogorci, danas Albanci. I mi moramo to da razumemo. Potreba kosovskih Albanaca ili albanskog naroda je ista kao i naša, samo se ostvaruje na našu štetu kao što se naša ostvarivala na štetu nekoga drugog. I to je tragedija. To je tragedija, znate, prosto. Ali moramo, mi smo generacija koja mora to da odgovori. I tačno, zaključiti Badenterove komisije, pa Kutiljerov plan za Bosnu 1992. godine, pa onda 1993. kad oteraše Miloševića sa Mitsotakisa pala, kad su odbacili onaj Vance-Soveru, već kako se zvao plan, pa onda 1995. Dayton, pa Rambuje, pa rezolucija 1244, pa Ahtisarijev plan, pa Briselski sporazum, pa sad dobismo francusko-nemački, pa je li svaki sledeći bio lošiji od prethodnog? Jeste. I zaboravio sam i Z4. Svaki prethodni je bio lošiji. Zašto? Zato što se odbijenjem ukopavamo, više stradamo i manje manevarski prostor imamo. I čuo sam to izgovor, rekao Borisu i Borice, bolje da ćutiš. I ti i ja smo tada znali da sutra neće biti bolje. Kako vam je on odgovorio? Je li imao neki odgovor koji ima opravdanje ili je on tako žustro odreagovao na vaše reči? Pa nije, nisam ja rekao izdajniče. Ja taj odgovor razumijem s jedne strane. On kaže, ej, ti vrlo dobro znaš u kakvi su položaju bili. Ja kažem, znam. Te znaš da sam ja mogao da kažem šta god hoću, ali da ne bih mogao da uradim šta god hoću. Da sam ja bio predsednik koji za sebe nema jednu konsolidovanu zemlju s institucijama i jedan racionalan narod. Da bi me prvi i Vučić i Toma razapeli i zapalili na Terazijama da sam rekao Angela Merkel u redu, dobro, povući ću u srpske institucije sa Kosova. Ti znaš da su me srušili 2012. Zato što su zaključili da ne mogu demokratske snage da donesu tu promenu na Balkanu, nego da sve promene velike dolaze sa te desnice koja se na neki način redefinisala. Pa je to uradio Sanader u Hrvatskoj. Sanader je isporučio Gotovinu, a nije to uradio Račan. Pa je ovde, to su kod nas ovde uradili Koštunica sa Haškim tribunalom. On je najviše Srba isporučio Hagu, ne ja. I ja sam moje Srbe ispratio, tog jednog jedinog. I on mi je rekao hvala i otišao helikopter. Mislite na Slobodana Miloševića? Mislim na Miloševića. On je Sretena Lukića sa infuzijom u ruci oterao u Hag. I slao Velju Ilića da ponižava porodicu generala Lazarevića tako što im je gurala onu Škodu. To je Vučiću pravo.
i pohapsio one generale iz Republike Srpske, hapsio ih ovde po Bežanijskoj kosi, pa ih onda džakom prebacivao preko Drine u Bosnu, gde su ih uzimali haški istražitelji, da ne bi bilo kako Srbija to radi. E, tako se, onda je ostala Srbija luda. Nije se promenila. Pa tako Danas Vučić kaže, što ste isporučili kao Miloševića se isporučili Hagu, pa još na Vidovdan. Pa nismo mi Džamahirija. Baš je neko gledao 31. marta šta će, koji datum pada za 60 dana. Što smo ga isporučili, niko nije znao koji je Vidovdan. Nisam znao koji je dan. Milošević mi je rekao pred helikopter, kaže, znaš koji je dan. A vi tad stvarno niste znali koji je dan? Ne, nisam znao ni ja i kad sam se vratio i rekao Zoranu, on me pogledao i rekao kao čoveče, život je čudo. Šta mislite, da li ste one koji nas gledaju, recimo, u ovu priču ubedili? Poslednje, s obzirom na to da svih ovih godina u vezi sa tim Vidovdanom postoje neke drugačije tvrdnje. Pa ne postoje nikakve drugačije tvrdnje. Kao dakle, da je baš na dan Vidovdana to urađeno. Pa da isticao mu je tog dana pritvor. Pritvor mu je isticao. Milošević je Koštunica je blokirao sve institucije. Ucenjuju nas sa zapada. Prete sankcijama. Da se malo ipak Milošević samo vratimo... priznao Haški tribunal. Priznao ga. Nemamo osnov da to ne uradimo. Odakle je otišao Milošević? Odleteo, mi smo ga prošvercovali iz zemlje. To je tužno. Ali ja sa tim nemam problem. Ja sam tom čoveku spasio život kada je hapšen i izveo ga iz one jadne ćelije, od one bruke. Iz one bruke u kojoj je bio tamo u CZ-u. Makar je mogao da kaže šta misli i da se brani onako kako zna i ume u onom Haškom tribunalu. A što je tamo završio? Znate šta, svaku politiku prate konsekvence. Prate i moju. Ja sam ovde. Pogledajte šta sam rekao te 2008. godine, pa neko neko danas kaže da ne samo što je istina, šta od toga nije tačno. Šta se nije desilo? Pripremajući se za ovaj razgovor, ja sam gledala vaš govor iz 2008. godine, baš tog 18. februara. Vi ste tada pričali i čak sam i u uvodu taj neki deo citirala. Ali moramo i uskoro da završimo, pa da mi kažete sada, pominjete konsekvence koje bi eventualne bile. Je li vidite na kraju krajeva šansu, postoje rokovi da bi polovinom februara, početkom marta moglo da dođe do nekog pomaka kada je reč o problemu o kom govorimo, o kosovskom? Silvija, naša potreba je brzo rešenje. Potreba tog nesrećnog naroda dole na Kosovu je rešenje. Znate šta, ja često odlazim u Bosnu. Onda prolazim tako te nekadašnje linije sukoba, taj front iz prošlosti. Srećem ljude jedne, druge. Vrlo često sam u Mostaru. Bio sam sada u subotu na promociji filma Put Srba sa Neretve. To je tuga. Moja Jelena iz Mostara. Jer otac je bio direktor Bosanske bolnice, otišao, prešao na drugu stranu Neretve, pa je ostao tamo do kraja rata kao lekar u ratnoj bolnici. To je tuga, Srba više u Mostaru nema. A znate što mi kažu i Bošnjaci i Hrvati? Nema Srba, nema ni Mostara. Nema Srba, nema ni Mostara. Nas nema u Sarajevu, nema nas u Mostaru. Milošević je menjao dolinu, Posavinu za dolinu Neretve. Ima nas na severu Kosova i Metohije. Za koje će vam, za koje mi je Tači rekao? Šansu. Meni je Tači rekao za sever Kosova. To nikad nije bilo Kosovo. On mi je sam rekao za to. To nikad nije bilo Kosovo. Ja sam da 2000 Vučić i Tači su, uprko svim međusobnim razlikama, svemu onome što su karakteristike jednog u drugog, u pozicijama u kojima se nalazi, oni su ipak pronašli u tom haosu put do nekog rešenja. Nastao je najveći problem u toj, iako se tome nikada nije govorilo, u toj razmeni teritorija. Jer su se strašno zabrinuli i Bosna i Makedonija. Ja sam puno vremena potrošio razgovarajući i u Sarajevu i u Skoplju. I objašnjavajući im da ne treba da se plaše dogovora Srba i Albanaca ako će taj dogovor na Kosovo doneti mir. I predlagao im da se oni uključuju taj proces i da svojim učešćem u tom procesu praktično budu kreatori jedne ideje koja ne znači da sutra može da se cepa Bosna. Ili da se na takav način rešava problem Makedonije, koja je po svakom, na svakom planu ugrožena. Osporavaju se jezik, osporavaju se vera, osporavaju se teritorija, osporavaju se istorija.
Znači sve. Imamo manje od minuta, morate i nekako da zaključite precizno. Pa sad ćemo reći, na kraju kad su njih dvojica, kad su došli do nekog rešenja, četvrtak je bio tačije poleteo za Vašington kod Trampa, Vučić je iz Moskve trebao da ode takođe, otpečaćena je optužnica za Tačija i on je podneo ostavku, jednoga sedi u Hagu. I sad je kosovski predsednik u Hagu kao što je bio pre njega srpski predsednik. A vi ste videli šansu Hašimu Tačiju? Ja sam video šansu u tom vremenu. Koji je 2008. godine učestvovao u jednostranom proglašenju. U tom vremenu i nekom planu koji je napravljen. Koji je podrazumevao? Da mi shvatite. Koji je podrazumevao? Da se Srbija spusti na Ibar, jer ne može Kosovo da bude na Pančiću. Da deo teritorije opštine Preševo u kome Srba nema, u kome nema ni Albanaca, u kome samo naša policija tamo čami, jer je racionalno da se pripoji Kosovu, pa da vlasnici te zemlje su kosovski Albanci. Poslednje pitanje, ako možete i kratko da odgovorite, da li vidite šansu za bolje, brže, konkretnije pregovore koji bi išli u korist Republici Srbiji, vidite sa nekim drugim ko nije Aljbin Kurti? Koliko je izvesno da on istrpi određenu vrstu konsekvencije o kojima se govori i da eventualno čak i bude zamijen? Postoje da... Albin nije praktičan političar, on je čovjek sa čvrstim uverenjima. On nije pušten iz zatvora, on je odnet iz zatvora. Pošto koliko je današnje, ne znam, svi oni koji kritikuju Koštuničinu odluku da ga pusti iz zatvora, koliko su oni protiv te odluke i sam Kurti je bio protiv te odluke. Verovali ne, zvao je upravnik zatvora da mi kaže ne znam šta da radim, on neće da izađe iz zatvora. Pa sam išao i razgovarao s njim, kaže ne priznajem Jugoslaviju, ne priznajem odluke njenog predsjednika, jeste me osudili na 15 godina, sedeći ovde 15 godina. I kažem, ej, Albine, čoveče, besmisleno, i svi su otišli. Sedi u auto, izneli su ga iz zatvora. Da li to onda znači da ste vi pustili Albina Kurti? Ne, nisam ga ja pustio. Zamolili da ide ili... Njemu nije bilo ni mesto u zatvoru. Od tih 1800 ljudi koji pominju, 90% su pokupljeni nakon zbrda zdola, bili su prazni sudski spisi. To je bilo besmisleno. Niko nije pustio ubice. Po toj drugi sporazum po kom su oni prebačeni da služe svoje zatvorske kazne na Kosovu. I taj njegov komentar da ne želi da ode iz zatvora, da li vam govori ja vam da je kažem, toliko fanatičan i... Nije on fanatičan, on je jedan pošten uporan, političar, principijelan. I da će ostati pri ovom stavu koji sada ima, a koji je tako rigidan i prilično tvrd. To je fantastično pitanje. Ja sam iz tih razgovora i kontakata koje sam imao u poslednje vreme primetio da on ipak osjeća tu dodatnu odgovornost zbog onog što zna da može da usledi ukoliko se ovo ne reši. I ja mislim da sa njim treba razgovarati, ne treba ga rušiti i da treba iskoristiti njegovu principijelnost, njegovo političko poštenje i njegovu energiju kako bi se napravio neki pametan dogovor, ali da to moramo da uradimo zajedno. Mi smo tu novinari da gledamo i da pratimo. Hvala vam što ste podvojili vreme. I bez žigosanja, bez etiketa izdajnika, bez pominjanja kapitulacija, jer ništa od toga nije tačno i to je samo izraz nemoći. I u pravu je bio Vučić kad je rekao samo zamislite kako je bilo našim ljudima dole na Kosovu, kako je bilo svakom pristojnom čovjeku u zemlji dok je to gledao. Gospodine Jovanoviću, hvala vam najlepše što ste odvojili vreme za Usijanje. Hvala vam. Nadam se da smo napravili neki posao. Mislim da je 50 minuta bilo vrlo zanimljivo jer je meni brzo prošlo. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala vam najlepše što ste večeras pratili emisiju Usijanje. Pozivam vas da ostanete uz Kurir televiziju. Prijetno večer.